Hvala vam na korektnoj diskusiji, na tome što ste izneli neke načelne kritike, s tim da mislim da na neke ću odgovoriti, a za neke prosto mislim da niste zaokružili celinu. Dakle, što se tiče zgrade Generalštaba, prvo, bez namere da ulazim sada u dublju polemiku na tu temu, ali to nije građeno u vreme te slavne srpske vojske, nego u vreme JNA. Kasnije je bio Generalštab vojske Jugoslavije. Daleko od toga da nema nekakvu, verovatno, da ne rađa nekakvu emotivnu reakciju kod nekih ljudi, ali sa druge strane, ako ćemo da čuvamo ono što je najvažnije za nas, a to je ta slavna srpska vojska, to je onda ova stara zgrada Generalštaba koja nema veze sa ovom. Drugo, postavili ste pitanje same ove skupštine. Pa ova skupština je izgrađena na groblju. Ovde je bilo groblje. Ispod nas je bilo groblje. Tako da, kao što vidite, gradilo se na različitim mestima i u prošlosti. Ono što želim da citiram je izjava koju je danas predsednik Republike dao uvezano za ovo, pošto je bio pitan i za ovu zgradu. Dakle, citiram, dakle, ono što je namera, i mislim da će vam ovo biti interesantno da čujete, jeste da tu postavimo neku vrstu muzeja žrtava svega onoga što se tu dešavalo, a danas ne postoji. Dakle, da pokažemo ljudima šta se tu dogodilo, da niko ništa ne krije, ali da dalje razvijamo Beograd i celu zemlju velikim i veoma značajnim investicijama. Nadam se samo da ćemo imati dovoljno vremena da prebacimo Ministarstvo odbrane i Generalštab, posle toga da obnovimo onu velelepnu zgradu Sedmog puka koja gleda prema manježu. Dakle, i tekako se vodi računa o tome što je istorija, ali sa druge strane vodimo računa i onome što je budućnost. Što se nacionalnog stadiona tiče, to je tema koja se često ovako spominje i ja prosto smatram da ljudi danas zanemaruju činjenicu da fudbal nije više ono što je nekad bio. Da to danas predstavlja jedan veliki izvor prihoda za našu zemlju, pa vi to možete da verujete ili ne verujete, ali vi prodate igrača, dobijete par miliona evra, Zvezda prodala igrača, 9 miliona evra i tako dalje. To je činjenica. To je činjenica. S druge strane, imate situaciju da se u celoj Evropi, dakle, grade novi stadioni i da se podižu standardi UEFA, da mi nećemo moći da igramo nigde, ni protiv koga, osim negde van zemlje, ako ne budemo nešto radili po tom pitanju. Tako da, ne samo da podržavam, nego čvrsto podržavam, jako se zalažem za to da se nastavi sa izgradnjom tih stadiona. Neko će reći, fudbal nam je ovakav, fudbal nam je onakav, nikakav je ovakav i onakav, to je sve tema za razgovor, ali ja vidim da je ono što je posledica ulaganja u fudbal u Mađarskoj, to da njima i reprezentacija i klubovi mnogo bolje stoje nego što su stajali pre tih ulaganja koje je Orban tamo sproveo. I to možete da pogledate, možete da uporedite. Dakle, itekako je to tema. Sa druge strane, taj stadion neće biti samo za fudbal, nego i za sajmove, koncerte i tako dalje. To se sad stavljaju nekakve podloge koje mogu da se menjaju, preko tih podloga se stavi neka ploča plastična, pa onda na to može koncert da se pravi i tako dalje. Tako da neće to biti samo stadion da se pika lopta, a kažem, ljudi pogrešno polaze od toga da je to kao pre nekog davnog vremena i zaboravljaju da fudbal danas je jedan od najunosnijih biznisa, da nije tako, ne bi ovi koji imaju milione i milijarde ulagali baš u fudbal. Što se tiče vodosnabdevanja, i te kako je vlada radila na tome, ja ću vam govoriti o Kikindi i Zrenjaninu. Dakle, u Kikindi fabrika vode treba da počne sa radom pre juna meseca, dakle, računamo da će već negde aprila, maja krenuti sa radom, a u Zrenjaninu, dakle, za 3 meseca. Oni sad već imaju tehničku vodu na česmi, imaće vodu za piće na česmi, tako da se o tome vodi računa, ali kompletno vodosnabdevanje Banata da radite, tu je postojala jedna ideja da se sa dva pravca dođe do vode za kompletno vodosnabdevanje Banata. Jedno je bilo da se vuče iz Dunava pa preko Kovina, da se to račva, međutim, to toga se odustalo, prvo zato što je preskupo, a drugo zato što je bezbednostno rizično. A druga ideja je bila nešto da se dovlači preko Karpata i tako dalje, ali do toga se isto odustalo, preskupa varijanta. Jedina mogućnost koju radimo i koju sprovodimo, to su ove fabričke vode koje su lokalne. Dakle, za naseljeno mesto Kikinda ta fabrika vode će biti u narednom periodu, počeće sa radom, a za sela
našeg grada, dakle, prave se mini postrojenja i to je jedini način da se to pitanje reši. S tim, da vi sada imate tu nove probleme, ako već ulazimo u tu temu. A to je, evo, moje pitanje vama ili bilo kome, kad ste čuli poslednji put da je neko išao da kopa kukuruz? Znači, sve je hemija, sve se prska, različiti otrovi se bacaju u njive. Sve to, naravno, dolazi kroz zemlju, dolazi posle u te vodonosne slojeve i tako dalje. Tako da kako ćemo sa vodom i šta ćemo sa vodom u nekom narednom periodu, da li će te fabrike moći sve to da prečišćavaju, o tom potom. Ali, ne stoji da vlada nije vodila računa o tome i te kako je vodila računa o tome. Što se tiče kocke, kladionice i zabrana, ne možete, poštovani kolega, to da zabranite iz prostog razloga što imate online klađenje u celom svetu i vi možete da ukinete sutra sve kladionice i dalje će da se klade. Znači, ne postoji način da to zabranite. Dakle, i te kako se kroz te online platforme ljudi pojavljuju, dakle, imate varijantu, otvarate, šta više, zato što je to malo ovakva i onakva zona, tu same kladionice pospešuju to online klađenje, pa kad se otvori račun dobijate bonuse i tako dalje i tako dalje. Tako da i tekako možete da zatvorite sve sutra da ne postoje, ne možete da ukinete to kao pošast, kako ste rekli. I na kraju ono što posebno mislim da nije tačno, to je da imamo iste politike, nemamo iste politike, jer bi iste politike dovele do istih rezultata. A mi nemamo iste rezultate. Dakle, u vreme kada su ovi koje govori Srbija protiv nasilja, pa različite te grupacije, nekada Ujedinjena demokratska stranka vodila zemlju, dakle, vi ste imali 400 i nešto hiljada otkaza, mi smo zaposlili negde oko 500 hiljada ljudi. Dakle, podigli su stopu nezaposlenosti na 26-27%, ostavili zemlju bez novca, ostavili zemlju pred bankrotstvom. Dakle, i te kako, ako o ekonomiji pričate, vi nemate, apsolutno nemate istu situaciju. Da ne pričamo kursu dinara, koji je, setit ćete se, meni znači što je veštački, vama možda ne znači. Nije veštački uopšte. Ako je i veštački, meni znači što je veštački zato što plaćam ratu kredita i kada bi skočio, kao u vaše vreme, kada je skočio za 50%, sa 80 na 120, onda ne bi mogao da plaćam ratu kredita. Kao što narod i nije mogao da plaća, složit ćete se, kredite koje je uzeo. Dakle, prvo su banke nudile kredite, samo uzmi, lako ćemo dalje, a onda je odjednom na platu od 40.000 dinara bilo dozvoljeno 50% da se optereti kreditom, je li tako bilo? I onda je to koliko u evrima. I onda odjednom evro sa 78-80 ode na 119-120, pa odjednom vam rata veća za 50%. Je li bila neka reakcija na to? Nije baš i bilo briga. Je li neko nešto rekao? Nije baš i bilo briga. Terali, pozivali ljude da uzimaju kredite u švajcarcima i onda se napravili blese kad su nastali problemi. Pa je to takođe rešavala ova vlada i rešavao predsednik Vučić. Prema tome, da su nam politike iste, mi bismo danas pričali da su oni izgradili koliko desetina kilometara autoputa na onu stranu, a mi nekoliko desetina kilometara autoputa na ovu stranu. A mi imamo rezultat samo da smo mi gradili, oni nisu izgradili ništa. To je tako. Da imamo situaciju da smo gradili brzu prugu do Novog Sada, a da oni nisu uradili ništa, nisu ni onu postojeću rekonstruisali. Dakle, u njihovo vreme nije moglo da vam pobegne voz. Znači, pružiš korak, stigneš voz, ne može da pobegne. Dakle, nemate jednostavno, nisu to iste politike. Jer, i ponavljam, da su politike iste i rezultati bi bili isti. Pošto su rezultati različiti i politike su različite. Jedino, evo, ona greška koju je, i to ja, evo, neće Ana to verovatno da kaže, gospođe Brnabić, evo ja ću reći da mislim da je to greška te vlade, što nije dala tu jednu malu hidrocentralu, pa da ide život, ba ne bismo slušali ovako ovo dobacivanje, ovo bauljanje i sve ovo što slušamo svaki dan. Dakle, da vidite kako jedna mala hidrocentrala može da znači mnogo u parlamentarnom životu Srbije. Dakle, o tome treba voditi računa u perspektivi. Hvala još jednom na korektnoj diskusiji.